Kada je riječ o Aneli Ahmić, javnost ne prestaje da bruji o njoj, javnost ne prestaje da priča o Aneli Ahmić. Dok jedni komentarišu da je izuzetno zanimljiva u ovoj sezoni, drugi ipak misle da je bila interesantnija u prošloj sezoni najgledanijeg reality programa. Kada je naravno riječ o Aneli Ahmić i o cijelom tom događaju koji se dešavaju oko nje, javnost ne prestaje da bruji o njoj. Međutim, na jednoj fan stranici Aneli Ahmić isplivala je jedna jako tužna informacija. Aneli se suočila sa i teškim gubitkom, porodičnim gubitkom. Kako se i navelo na toj pomenutoj fan stranici, je i isplivala informacija da je i Anelina sestra od ujaka preminula, a naravno pogodilo je to apsolutno mnoge. Još uvijek nije poznato da li je produkcija obavijestila Aneli o ovom slučaju. Inače, Aneli je jako zanimljiva, jako interesantna u ovoj sezoni, pa tako javnost ne prestaje da bruji o njoj. Dok jedni komentarišu da je izuzetno zanimljiva, drugi ipak misle da joj je potrebna neka reality priča. Njena veza sa Matejem i baš i nije nešto bila, možemo tako reći, dugotrajna, pa tako je završila sa neviđenim karambolom. Međutim, mnogi komentarišu koliko bude ušao Marko Janjušević i Anjuš, da li to znači da će Aneli opet da se vrati njemu. Mnogi su komentarisali da možda postoji mogućnost da i Asmin uđe u reality program. Ako koliko bi on ušao u reality program, da li bi to značilo da bi došlo do pomirenja između njih dvoje? To je tek ono što publika želi da vidi.